Naš naredni gost, gospodin Božo Spasić, stručnjak za bezbednost. Božo, dobro jutro. Dobro jutro, jutros, od kako vas gledam, vi ste još izašli iz Kosova i Metohije. Nismo, moramo izaći za tim. Ajde, izađemo malo, pusti tamo. Evo, šta se dešava? Sačekuša u Crnoj Gori, snajpera upucan, finansira opoziciju u Crnoj Gori, Daka Davidović, moćan čovjek, čovjek koji je i posle pada, Momira Bulatović je nastavio biznise. Smatra se jedna od ličnosti koja je veoma značajna u Crnoj Gori, u biznisu i generalno kad se tamo u Crnoj Gori kaže da. Ali je interesantno mesto napada. Nemoguća misija. Tu je ubijen Arkan u Interkontinentalu, a za vreme ove pucnjave, kad su pucali na Daku Davidovića, pored njega je bio vladika Jaonikije, a u hotelu je sedeo jedan od najznačajnijih srpskih političara. Jeste, Dodik je sedeo, evo ja ću da kažem, tako da znam da je bilo par tih veoma značajnih ljudi u hotelu. Ali prvo, da je to moguće u sred Beograda? Nije sred Beograda, ali ajde, ali takav se hotel generalno... To je veliko obezbeđenje. Ne postoji šansa. Pogotovo posle ubistva Arkana. Svako zna da taj hotel ima kamere koje na 5 km mogu da snime i ko mu priđe i ko dolazi, ko se parkira. Snimeno je ko je pucao. Tako je. Tako da mi automobil je nađen, Renault 4, koji je potpunosti spaljen. I puška i snajper s kojim je pucao. Navodno snajper da je bio, pretpostavljam da jeste snajper, ali interesantna je ta priča oko tog automobila koji je spaljen. To je Renault, tako beše. To je prepoznatljiva metodologija naše mafije ili naših tih profesionalnih ubica, da uvek uništavaju na takav način, dakle paljenjem, paljenjem i automobila, paljenjem odeće i paljenjem oružja, pokušavaju zapravo da prikriju svoje tragove. Ovo što je meni posebno interesantno jeste da se ovde ne radi o nekom mafijaškom obračunu. Dako nije neki mafijaš od 28-30 godina. To je čovjek koji drži pola Crne Gore. Koji je u Crnoj Gori veoma uspešan biznismen, koliko ja znam i tako dalje. Ako je atentat možda i bio uperen na njega, ako nije bilo na nekog drugog, pa se atentator promašio i tako dalje. Obično su dakle atentati vrlo precizni i redko kada, ako profesionalci rade, dođe do neke greške, posebno ne da neko bude radio. Dakle, Davidović je pogođen... Prvo moramo da znamo da nikad se ne puca. Snajperista nikad ne puca dok mu neko ne javi, sad je ulazi, sad izlazi. Evo ga na prozoru, znači... To su njegovi saradnici bili unutra. Pretpostavljamo da su bili unutra ili su bili tu negde na parkingu i gledali su to ponašanje, ali je interesantno da, ja to zovem uvek trapavi atentator, jer kad već je došao da izvrši to, da on to nije uspeo. Tako da se to smatra više ovako velika greška sa njihove strane i vrlo vjerojatno da će tu biti sada obračuna. On je kum Bulatovića, sa njim je učestvovao u antibirokratskoj revoluciji, bio finansijski rukovodac u Železari u Nikšiću, bio je čak načelnik centra bezbednosti u Nikšiću, onda se okrenuo privatnom biznisu. On je, Momir Bulatović je zapravo bio PR Kruna Loze koji je prodavao, radio je i građevinski... Da, to je čuveno piće njegovo koje on pravi. Da, radio je i građevinski biznis i govorilo se da je on poslednjih godina morao da napusti Crnu Goru, imao je pretnje i preselio se u hotel Crown Plaza, ranije Interkontinental, i to je bila njegova centrala. Tu je okupljao razne terazijske crnogorce, intelektualce, pravio je praktično... Selili su se iz Moskve, tamo su se preseliti njegovi prijatelji. I on je tad htio da napravi neku novu opoziciju, pošto je srpske provinijencije, jer smatrao da su ovi posle takozvanog državnog udara kompromitovani, da oni nema šta da traže na izborima. I on je među mlađim intelektualcima u Beogradu, u crnogorskom porekla, tražio novu ekipu koja bi otišla u Crnoj Gori i bavila se politikom. Zbog toga je bio sumnjivo. Ali nikako ja ne bih se usudio, mislim, čak ni ako bi imao mnogo više podataka, da ovaj atentat vezujem za neku politički obračun Crnogoraca na teritoriji Beograda, to bi bilo katastrofa. To bi bila katastrofa. Ne daj Bože da stoje, ali ono što, recimo, nas troje ovde sigurno zbunjuje jeste da u Beogradu postoji snajper,
da u Beogradu postoji čovjek koji ume da ubije i snajpera, da postoji pa, ekipa. Pa u Beogradu možda će pucati na ko zna koga. Tako je, to je ono što nas brine. E sada, pošto je u Renault Megane automobilu koji je pronađen spaljen, vatrogasci su došli i pronašli su pušku za optičkim nišanom. Da li se ovo može računati kao opomena? Kao? Opomena. Da, ne, ovo je sigurno, da li je ovo pustički ili ma... Da, da je, ubio bi ga, on ne bi trepno. Znači, ne, ovo je izgleda opomena. To se ne koristi za evo, recimo, ti kao iskusan. Ovo je primjer opomena. Jeste, ali veoma skupa opomena, znaš, to je, ulog je bio veliki u smislu izvršioca i nalogodavca. Tako da, kad već si angažao snajperistu, kad si već doterao do toga da ti se čovjek nalazi na nišanu, onda mu ne daješ opomenu, on je mogao da zapali tamo neki auto, Dakin, recimo, i da mu da tu opomenu. Tako da mislim da u ovoj situaciji... Da se išao na ubistvo. Jeste, svakom slučaju da je spašen time što je vjerojatno promašen taj. Ne znam da, recimo, jedan interesantan detalj oko snajperista, to će i Katarinu zanimati, da li znate. Recimo, kod snajperista, sem tih pušaka i toga, svega što mora da bude izvaredno, jedan od najvažnijih elemenata, pedikir. Ko? Kako pedikir? Njegove prsti, on mora svaki 4-5 dana da ide, da sređuje nokte, da to uređuje. Zato što se traži, traži se da njegovi prsti, taj koji obarači ruke, u momentu pucanja snajpera, to je gotovo siguran pogodak, on mora da bude u potpunosti, kako bih ja rekao, mašina pripremljena. Ja sam to slušao, recimo, kad je uhapšen Zvezdan Jovanović. Vezano za atentat na ovo ono. I onda mi je pričao čovjek koji ga je posećivao, slušao sam i tako te razgovore, kaže, ti nemaš predstavu kakve prste ima Zvezdan Jovanović, on je inače bio snajperista u tim ISO i tako dalje. Kakve on, kaže, ima taj manikir. Znači, ne može svako da bude. Svako da bude. Iz tih razloga bih rekao da je ovo preskupa bi bila opomena, ali je interesantno ako bi oni ponovo počeli da se obračunavaju ovde na našoj teritoriji. Ali bilo je nekoliko talasa tih ubistava, obračuna iz Crne Gore, sukob klanova. Imao si pokušaj ubistva, ne znam da li je ubijen onaj, snajperom u zatvoru Danilogradu, jedan od tih kapčana, je li tako? Jedan je ubijen. Našli su ga, kako su oni njega u zatvoru pobožili. Ne, u spužu su ga ubijen, u šetnji u zatvoru. Jeste. Snajper. Znači, ima takvi slučajevi. Bilo je ubistava ovdje u Omačnu, Kavačku i Škaljarskog klana. I ovo prepoznajemo, znači, kao crnogorski pečat. A može li ovo sada da napravi neke nove događaje? Da li je ovo neko klub koje počelo se sada raspetljava? Vrlo lagano može da napravi vrlo komplikovanu situaciju. Opet da dođe do obračuna na našim ulicama. Mi ne možemo, sad je to bila sve špekulacija o čemu se radi, ali... Ne, mi detalje osim ovo što stvari... I ne špekulišemo, mi smo korektni ljudi i pametni. Ali hoću da kažem da u svakom slučaju ovakvi pokušaj ili da je izvršen atentat, kako god bilo, on bi izazvao i izazvaće posljedice s obzirom na ovo što i Marić malo pre rekao, da je on preneo deo svojih obaveza na teritoriji Beograda. Znate, kod tih obračuna i svega toga, ni druga strana sad mora da uzvrati udarac da bi pokazala da se ne plaši i tako dalje. Koliko je bio krugova ubistava u sukobu Škaljarskog i Kavačkog klana, u sukobu porodica Šaranović i Bojovića, gde se ide do istrebljenja, da se to kao krvna osvet. Takozvani totalni rat je napravljen i ono što je interesantno... Da li je ovo deo toga? Ali vidiš ti, Mariću, šta je ovde interesantno, ovo što si rekao. Oni su deo tog rata prebacili na stranstvo. Zašto? Evo, do Beča su stigli, do Nemačke. Stigli do Južne Afrike, bok te mazo. Seća se, ubijali se u Panami negde. Znači, šta je? Razbežali su se. Kad su vidjeli da ti obračuni, onda kriminalci gledaju da se razbeže. U Beogradu uvek, verujem da ih sada dok vi ja razgovaram, u Beogradu ima 300 do 400 kriminalci koji se nalaze u tim takozvanom stanovima štek, gde ne znaš da je, uopšte ko je. On je iznajmio taj stan, uglavnom to tu na Novom Beogradu, ti velikim soliterima, i on tu živi i sakriven zapravo u strahu da i on možda misli da je neka meta. Tako da, kod njih je taj totalni rat zapravo bio pravi italijanska mafija
Daka Davidović nije iz tog filma, on je ugledni biznismen, radi legalne poslove, nema ga u tim mafijaškim strukturama, on je potpuno nešto drugo. Ali je za nas veliko iznenađenje to što se sinoć dogodilo u smislu neobičnosti. I treba pojačati bezbednost u Beogradu, jer skriveni snajperista može da... Snajperom to za nas predstavlja opasnost. Dobro, a kako povećati bezbednost? Kako se to zapravo radi? Veća kontrola, sada tražite od crnogorske policije mnogo veću saradnju. Ako se radi o snajperisti, koji nije iz Beograda primenadi, nego došao iz Crne Gore, zna se tačno. Oni imaju tamo kop kad prelazi granicu, mada bi ovaj mogo da bude iz Republike Srpske. Oni koriste taj market, ja bih to rekao, kad ti treba neko, idi u Bijeljinu, idi ne znam tu i dovedi tog i tog. Tako da, kad se radi o tom kriminalnom podzemlju, nikad nisi siguran odakle i gde može da zakuca. Pre neki dan u gostovanju emisiji Ćirilica, član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Milorad Dodik je ispričao scenu u oči ubistva Zorana Đinđića. On je upravo završio mandat kao premijer, ali bio je dobro informisan i ispričali su mu ljudi da neke strukture iz Beograda traže najbolje snajperiste iz Republike Srpske. I on je to čuo, nagovestio je nešto i došao kod Zorana Đinđića. I rekao mu, ovde traže snajperiste u Republici Srpskoj, za koga traže nego za tebe. Vidite, Zoran Đinđić nije bio svestan koliko je to opasno. Zato što je oko njega stvarana jedna veoma lagodna atmosfera da neće se ništa dogoditi. Mi tebe, Zorane, štitimo, mi ovo, mi ono, mi smo pojačali obezbeđenje, skupio oko sebe bio par netotalnih neprofesionalaca i tako dalje. I na kraju se dogodilo to što se dogodilo. Da ga je ubio čovek koji je trebao da ga štiti. Ta priča o kojoj je govorio Dodik, ja sam slušao to i to nije od sada, to je stara priča. Mnogi od nas smo imali takve informacije. Ja sam recimo imao neki osjećaj, naprosto ne znam kako da objasnim, sve dok mi je čovjek koji je umro, pa ne mogu da to potvrdim, ali pokojno Vuku Obradoviću, ja sam 3 mjeseca pre ubistva Zorana Đinđića, kod njega smo sedeli tu na Terazijama i ne znam, nekako je razgovor, ja sam rekao, njega će ubiti. I sad on, uporno kako ja to znam, imaš osjećaj, pravi se određena atmosfera. Pravi se određena atmosfera, kao što se sada pravi neka atmosfera... Kako je atmosfera protiv predsjednika Aleksandra Vučića? Upravo ću da kažem, oko predsjednika Vučića se pravi jedna atmosfera u kojoj se i pogubiš kolce. Jer je snajper prvo na slici. Tako je. Ti zapravo, evo, snajper koji je pre 7 dana ili kako beše na slici, se pojavilo da taj snajper postoji u Beogradu. Da snajper i puca. I da snajper... Tako je. To može ikako se poveže. Pa ne može da se poveže, ali snajper je tu. Ali to je logika. A onaj ga nacrto, i onaj čovjek koji je crto, on kaže, niko nije razumeo svoju... Ma čekaj, pa zar si... Što nisi nacrto neko veslo, da ga neko zvekne veslom ili nečim, nego si baš mu napravio metu gde će ga gađati snajperom. A čekaj, ti znaš mafiju, znaš obaveštajno podzemlje. Tu su često poruke. Evo i ovo je poruka nekom... Mnogo jače, mnogo... Znači, možemo da ubijemo bilo koga u Beogradu. I bilo gde. I ono što sam ti ja rekao, prošli put sam Katarini govorio, kad se govori o toj totalnoj špijunaži, svi mogu biti špijuni i svi moraju biti špijuni. Znači, i svi mogu da prenesu takve, kako ti kažeš, to su te takozvane upozoravajuće poruke koje shvataju vrlo dobro. Svako... Obično bude, nemam pojma zašto su me napali. Svaki će to da kaže. Eno, i sede po zatvorima. Ne sumnjam ni na koga. Oni sede po zatvorima, roditelji kukaju, nemam pojma zašto. Svi znaju. Svako zna zašto i s kim se to zavadio i tako dalje. I atentata na biznismene u Beogradu. I niko nije smeo da kaže bilo šta. Ne. Odmah se to zavlačilo. Koliko što kažeš ti je bilo atentata, evo sad mi padne na pamet i Kundaka i onog Boška Palkovića, kako beš u Novom Sadu. Moško Perošević, predsjednik vlade. Da ne govorimo o direktoru JAT-a i ostala ta ubistva. Sve to ne rasvetljeno. Sve to ostaje. Ja sam pre neki dan bila neka emisija na jednoj televiziji gde se govorilo o ubistvu Gorana Vukovića Majmuna.
zvanog Majmu, tako su mu dali nadimak. I on je čovjek koji je poznat po tome, jedinu stavu... Ubio Ljubu Zemunca u Frankfurtu negde 83. ili koje već godine. Ali šta se, ovo što si ti rekao, zna se, šta se dogodilo? U to vreme ja sam baš držao to područje Beogradskog podzemlja i svi oni su se zapravo nekako muvali oko one pizzerije Tiffany u Beogradu, to je na bulevaru tamo gore, na kraju, na Voždovcu. I znam da me pokojni Tapi zvao i on je meni rekao, kaže, znaš da Goran Vuković se sprema da ide da ubije Ljubu Zemunca. Dakle, ceo Beograd zna. Nije znao. Ja sam to posle, mi naravno smo se bavili time da pišemo, ali sam uvek govorio, kao da je otišao s muzikom i ispravio ga Beograd, jer on ide da likvidira Ljubu Zemunca. Tako je bilo, ne znam, Robija, ja mislim da je onaj Robija bio kod tebe, Zoki Robija, divan dečko bio. I oni, ne znam šta je bilo, sad ne mu setim da li je nešto na kartama, i onda su neki naručili da dođe neki majmun iz Frankfurta da prebije Zoran. I čime će ga prebiti nego gumini oni crevon za vodu i tako da je. I sad pojavi se neka grdošija u tom kafiću i svi, to je taj koji će... Svi su navijali da se to desi. Dakle, evo za ovoga Gorana Vukovića, to je bilo opšte navijanje. E, posle su svi skočili, a što ga je ubio, on je gad i tako dalje. Ali kad smo mi objavili dugi ispovest Gorana Vukovića na naslovnoj strani zašto sam ubio Ljubu Zemunca, na naslovnoj strani, i u jednom času je pojavljaju braća Šoškići koji su bili iz ekipe Ljube Zemunca. I oni dolaze tu i kažu, šta da radimo, da dižemo celu zgradu u vazduh ili samo tebe. Ja sam rekao, što niste branili Ljubu Zemunca kad ste stali pored njega na stepeništu u Frankfurtu na sudu, kad je pucao Goran Vuković. A sad nisam ja problem. Što ga niste branili? I onda su mene za kaznu odveli kod majke Ljube Zemunca, kod sestre. To je onako simpatična epizoda bila iz mafije tog doba. Uvijek postoje te simpatične epizode. Imaš neki Zoran, da mu ne spominjem prezime, nije bitno. Ali svojevremeno ja sam ga upoznao i nisam ni znao da on zapravo radi sa drogom u Nemačkoj. I šta je bilo, idi vidi tamo nekog ustašu, pa ćemo da vidimo šta ćemo, ali muvara je bio i tako dalje. On je bio glavni trgovac za ovog fudbala, Sinišu Mihajlovića. On je bio prvo, posle mi došao i ova popoja. On je bio vlasnik Siniše Mihajlović. On je bio u početku vlasnik Siniše Mihajlović. To nije mogo Siniše Mihajlović da mrdne, a da taj Anđelo se zvao. I šta je bilo, vezano sad za ovog popa što je bio ovde kod ovog atentata, još to da vam ispričam, mislim da je interesantno. Taj Anđelo, uvate ga Nemci sa 7 kila droge. U ono doba 7 kila heroina je bilo otprilike 12 godina robije. I on ode u zatvor, čovjek koji nikad nije ušao u crkvu. I počne da se moli u zatvorskoj ćeliji, hoće da mu donesu sve evanđelje, moli vas drveni krst, ovo ono. Napravio u ćeliji malu kapelu. I Nemci kažu, šta je ovo? Ja sam, kaže, veliki vernik i ovam ono. I posle nekog vremena kada je prošlo, oni kažu njemu, on njima, kaže, podnese zahtev preko advokata da ide u crkvu. Imala crkva, držao Lavrentije. Vladika Lavrentije. I ovi Nemci sa dva automobila, njegova ljudska su prava, odvedu ga jednom u tu crkvu, ovaj se moli, tamo kleči, odvedu ga drugi put, a sede policajci u crkvi. Četvrti put policajci kažu, ma vidiš ti da ovaj je zaluđen, ajmo mi napolje da pušimo. Oni su zaboravili da je Lavrentije otvorio mali prozor na nekom izlazu iz crkve, dok su se oni pušili. Ovo je već bio 100 km kroz taj prozor pobegao. I mislim, evo ko me pobegao. Crkva je uvijek bila dobra prema našim ljudima, ne mogu da kažem. Nije pucao u prisustvu vladika, mada mi imamo jedan incident kad je Dana Drašković udarila flašom u glavu nekog političara iz Bosne u prisustvu patrijarha Pavla. Nije se ipak atentati u prisutstvu vladika radi? Ne, nisu. Zato to mi malo deluje čudno. To je uvek imalo neku... Božo, da li vam je čudno, mislim, evo, vi to mnogo bolje znate od mene, ali ako je nađen automobil koji je zapaljen i u njemu oružje, a što je oružje bio u kolima?
Bačeno je ono da izgori Kobajagi. A zašto Katarina, recimo, evo, postoje nekoliko objašnjenja kad s njima razgovaraš. Pa im se baca u Dunaju, se hvala. Prvoga ili baciš, ali oni su, to nije bilo daleko. Što prije se oslobodi toga kad već ima požar i nema nikakvih dokaza? Da li će naša policija da nađe neki DNK? Vjerojatno nikad neće ni biti naći. Naravno da ovo je... Obično ovako. Pored svih kamera i pored svega, mi se neće biti naći. Možemo samo da zamislimo šta se u Savi i Dunavu nalazi i bombi, i eksploziva i svega. Mi zaboravljamo da ljudi dolaze da to bacaju. Čak i oni kojima to ne treba dođu pa bace. Ali evo vidimo situaciju da evo otkriveno narkodiler Tocio, kum Boška Obradovića, Đilas sa Šurakom koji je uhapšen kao narkodiler. Sada, dok su ove političke stranke van parlamenta, postoje neki tajni izvori finansiranja. A ko finansira političke stranke? Oni koji imaju para, ko ima najviše para, onaj ko je narkodiler. Samo dileri trenutno imaju para. A čekaj, narkodileri mogu da odrede ko će doći na vlast. Ali ono što je interesantno, recimo ovaj napad koji se dogodio sada na predsjednika Vučića i njegovog brata oko te Jovanjice ili kako se već zove, podsjećam, mi govorimo kao to je prvi put, znate, da pokušavaju predsjednik održati. Nije istina. Američka obavještajna služba, ako se sjećaš u Latinskoj Americi, imala je Noriegu, onoga iz Paname, odakle beše... Noriega, i tako da je. Pa su ga kraj izbacili. Dakle, svima su pokušavali, to je jedna od metoda tog specijalnog rata i mislim da je ovaj slučaj koji su pokušali, što kažeš ti, čim su partije ili grupe te koje se sada nalaze van parlamenta, onda treba da očekuješ ovakvu borbu. Znači ovakvu prljavu, ovo je prljava igra, ovo je katastrofalna igra koja stvara neku atmosferu. Ja se nadam da ne stvara onu atmosferu koju smo malo pre govorili i da predsjednik Vučić... Imali sličnosti. Kažu da je to kopija scenarija koji se dešava od 2003. godine. Vezano za Đinića ne, zato što se radi koliko god neko da priča, ali ja sam odgovorno tvrdim, između Zorana Đinića i Aleksandra Vučića to su dva sveta. Tako da mi to ne možemo, ja mislim... A govorimo o atmosferi i kriminalizovanje. Jeste, ali šta je, Zoran Đinđić nije... Jeste, ali Zoran Đinđić je imao protiv sebe jedan takozvani paradržavni aparat. Kod Vučića mi ne vidimo taj paradržavni aparat, njemu ništa nije izmaklo kontroli. Ovome Zoran Đinđić, recimo, taj jedinici izmaklo kontroli. A on je nominalno bio njihov komandant. A to je, a sećate se onih noćnih odlazaka u Kulu, Đinđić, Čeda Jovanović, tako dalje, da umire. Ja se znam ko sad se sećam da sam ja dao intervju za Podgorički dan, ko sad. I ovako je izašao naslov, Božo Spasić, 3 mjeseca pre ubistva Đinđića, uhapsite legiju. Nije teo da me poslušati, nisi mogao da dođeš do tih pametnjakovića da im kažeš, ljudi, uhapsite legiju. Da je to tada legiju uhapšeno, to rasformirano, imali smo mi snage za to. Niti bi bio ubijen Đinđić, ovi ljudi ne bi bili na robije, ne bi uradili to. Ne, a govorilo se da je bio sastanak gde su Sreten Lukić, Dušan Mihajlović i Guri, rekli da ne postoji jedinica u Srbiji koja može da ih razoruža. A to su priče za malu decu, ajde, molim te, to ti govore čudima koje Guri u tome učestvuje, on je ipak drugačiji. Dobro, on je bio sa tom jedinicom, znao je te prve... Ratovao je na Kosovu. E, tako je. Ali da postoji jedinica koju ti ne može da razoružaš, pa nema šanse. Ako neće da se razoruža, u Kulu bi odveo vojsku da razruši to. Tenkovima, topovima. Pa država mora da se štiti ljudi. Avion je da bombarduje. Država mora da se štiti. Mene ovde kod ovoga, o čemu si ti sad rekla, sličnosti, mene samo brine ta rečenica predsjednika Vučića, znaš, koji kaže, oni su našom tolerancijom, nije to rekao, ali ja dodajem, njihovom vlasti, tolerancija vlasti je učinila da oni misle mogu da učine šta god hoće. E sad ja kažem, ako je onaj Boško Obradović, mada sam ja mislio da smo mi 45. godine završili Totićevcima, ošto da nismo, dođe i hoće da razbije vrata.
A ima propusnicu da uđe. Ali ima sudija za prekršaj ovoj zemlji. Ja ne znam što ta policija, kako meni piše, čas posla. Nek se probudi, evo ja zovem i Nešo Stefanovića. Probudite se ljudi, ništa im neće faliti da malo kopaju krompir po Padinskoj skeli. Sa sve Boškom Obradovićem. Pošto on očito neće se bavi knjigama, nego će se bavi batinama. Ja prođem preko pešačkog prelaza na crveno svetlo i meni naplate 5000 dinara. Jes, ako ti ne naplati, ideš kod sudije za prekršaj i ode u zatvor. A Boško, mislim, ne radi se ovdje o Boško. Dobro, ali tu se postavlja pitanje prema kome je vlast... Za nekoga važi zakon, za nekoga... Za koga se toleriše. E, pa to je ono što, evo, pozivamo... Što smo divni? Ja divljam oko toga, moram ti reći. Veoma sam ljut što država ne reaguje na takav način. Ali kaže se da to nije opasno za državu. Ma pusti ti to. Pa je opasno? Nema opozicionara koji nije prošao kroz Padinjak da malo okopa kukuruz, da malo bere paprike, da muze krave i tako dalje u bivšoj Jugoslavi. Prođe tu, pa kad vide da nije dobar, onda ide na robiju. Zar nije bolje da idu pod mesec dana tu da kopaju kukuruz, nego posle da završe svi u Zabeli? Mislim da vlast u ovom momentu, i mislim da kod predsjednika Vučića to prevladava polako, je došla dotle da moraće da preduzima bar te početne mera prema ovim huliganskim potezima. To što kažeš ti, zamisli, on ima propusnicu, on će da razbije skupštinu. A šta je bilo? I juče slušaš neke njegove saradnike, tu cmuc. Neće niko da se ogradi od toga svega. Kao da živimo ljudi u dve zemlje, ne znam ko su oni, a ko smo mi, ali kao da živimo u dve zemlje i dva sveta pričaju. A šta misliš, da li narkodileri mogu da postanu glavni sponzori političke strane? Pa iz onoga što se sada pokazuje, da recimo, evo sad si vidio ovu fotografiju sa ovim narkodilerom iz slučaja Tocila i slučaja Šarića i ovoga, mi sad upravo vidimo da oni imaju ogromna sredstva. I ono što je najinteresantnije kod dilerskog novca je važno da ga on opere. I ako ga on opere kroz političke stranke, donacijama, kupio sam dva auta, ne znam, evo poklonio sam aparate za kopiranje, tako počinje. Obično tako počinje. Ja se sećam ko sad jedna anegdota iz tog perioda. Mi smo se svojevremeno dobro borili sa tim, beogradska policija sa tim narkodilerima. I pozovu Nemci ovoga Marka Nicovića, pošto on bio načelnik odeljenja za drogu tada, ili kako se već to zvalo, pozovu ga Nemci u posetu tamo kod njih u Wiesbaden gde je bio i daju mu, donese Marko pun kamion, malo karikiram ili tako, pun kamion aparata za fotokopiranje. Ali ovo one kršine koje Nemci više nisu trebali. Ne znam, misli da je dotrao neka kola. I onda smo mi uzeli jedan taj aparat da ga u institutu bezbednosti, da ga pogledamo mi šta su Nemci stavili u to. Jer tu se obično nešto stavi da obeleži, da zna i ovo i ono. I onda su ustanovili da u donaciji je bilo obeleženo da kad kopiraš, oni bi mogli da ustanovljaju određene tragove. Prema tome, sve je, ono malo pre Katarina pita, sve je u špijunskoj igri. Treba li da se plašimo? Ko je špijunaža ovdje su? Jedino što mi ne treba da se plašimo, to je što je država trenutno jako, izuzetno stabilna. I ti pritisci o kojima se govori, ima, znaš šta, kad čitamo tabloide, ovo, kad ti pročitate, vi ujutru pročitate ove naslove ovdje sa ovima, kosa se ljudima diže, ne bi izašli na ulicu, a gledaj, ulice pune, deca radosna i tako dalje. Prima tome, ne treba ovo se... Ne treba širiti paniku. Ne treba širiti paniku, ali novac koji cirkuliše, očito da u Srbiji ima i suviše dilera droge. Ja sam to jednom rekao, evo ponovit ću i kod vas. Srbija ima mnogo malih Escobara. Kako je to nekad bilo? Recimo, nekad se znao da je glavni narkodiler u Srbiji Tadija. I on je davao za otvaranje prvih splavova. Čak je i Tommy Black Panther su otvorio splav. Svi su preko njega dobijali kafiće i on je umro. Posle su ga nasledili mnogo moćni, mnogo bogati. I mi kad smo to primetili kao jednu pojavu, društvenu pojavu, mi smo njima rekli, ajte vi momci, pa to prodajte tamo na zapadu, to mnogo više možda zaradite. I onda oni odu to prodaju tamo, a ovdje u pravu si, oni donesu ovdje taj novac. Ali taj novac je došao iz inostranstva kao investicija.
Hvala Bože. Evo, Poljska su se pojavili veliki investitori u kojoj su kupili pola Vojvodine. Pa ja da, pokojni Giška, ko sad se sećam, on nije se bavio tim. A čekaj, Ljubazemlja, Giška, pa nisu imali žutu banu. Došao nesrećnik kod mene i dade mi vizit kartu. Možda nešto kad je firmu nazvao Progres. Misli da je tako nazvao. Evo, Bože, ja sam otvorio firmu, trgovina, ovo, misle, Đorđe, gde ti umeš time da se baviš? I onda ona čuvena njegova rečenica, znaš, ja ne mogu više, kaže, sa službom da sarađujem. Ja sam sad kod Vuka i kod ovi. I pod krivičom je materijal govorići. Oni jesu jajare, ali vole, kaže, srpski narod i mora da budem sa njima. Da bi posle dva minuta rekao, ako ima neka otmica ili nešto, odmah me zove. Svaka čast, idemo. Ovo je trenutak da završamo. Bože, hvala najlepše. Ivan Ivanović.